Početkom aprila vremenski uslovi za setvu bili su idealni, te je većina paora iskoristila priliku da zaseje planirane površine. Posejana je šećerna repa, soja i suncokret, a ovih dana poljoprivrednici seju kukuruz. U akcionarskom društvu Napredak iz Stare Pazove ove godine pod kukuruzom će se naći ukupno 1100 hektara. Mi, obzirom da imamo veliku površinu pod kukuruzom, konkretno ove godine 1100 hektara, mi uvek moramo da se rasporedimo, da se opredelimo ka široj paleti hibrida, upravo zato da ne bi stigli u isto vreme i da bi ih mogli, da kažem, u jednom optimalnom roku da se izvrši berba. Stoga mi uvek imamo grupe hibrida iz rane grupe zrenja koji su zastupljeni na nekih 30% površina, zatim srednje kasni hibridi i kasni hibridi. Vladimir Mužević savjetuje da se setva podesi u odnosu na vlagu u zemljištu koja zavisi od načina obrade zemljišta. Optimalni uslovi za setvu kukuruza možemo da podelimo u neke dve grupe. Prvo, zemljišni uslovi. Prvi uslov je da temperatura zemljišta bude zagrejana na minimalno 10 do 12 stepeni. Drugi su, da kažemo, što se tiče zemljiških uslova, povoljna vlaga. U Napretku očekuju da će setva kukuruza biti završena za koji dan, jer se obavlja 12 rednim sejalicama koje imaju veliki radni zahvat, učinak rada i uređaje sa kompjuterskim navođenjem. I dok setva protiče po planu, prošlo nedeljno naglo otopljenje i jako sunce isušilo je površinski sloj zemljišta, zbog čega je nicanje šećerne repe prepolovljeno. Šećerna repa je poznata po tome da spada u te sitno zrnaste kulture i ima jako malo energiju klijanja. Za sada je procenat nicanja između 50 i 60%, u najboljim slučajima 80%, tako da mi svi, da kažemo, koji radimo u poljoprivredi, očekujemo bar nekih 5 do 10 litara kiše u nekom narednom periodu kako bi se spasla polja pod šećernom repom. Pravo stanje useva pod šećernom repom znaće se posle kiše, dok deficit vlage za sada ne smeta nicanju soje i suncokreta.